Šta od opreme koristi jedan vatrogasac? Za šta služi šlem, a za šta maska? Kako se uključuje sirena i kako izgleda jedan radni dan zaposlenih u vatrogasnoj jedinici? Odgovore na ova i mnoga druga pitanja dobili su mališani iz osnovne škole Simeona Ranicki, koji su prisustvovali taktičko-tehničkom zboru ispred vatrogasnog doma u Staroj Pazovi. Vatrogasac spašava ljude od požara, spašava ljude od zemljotresa i poplave. Znaš na koji broj možeš da nazoveš vatrogasca? Na broj 1, 9 i 3. Kada je požar ili kada padne neko drvo na auto, bandera ili da pomognu ljudima. I kako ti se dopao ovaj današnji događaj, kako ti se sviđa, jel bi možda voljela nekad da budeš vatrogasac? Da, ja bih voljela baš da budem vatrogasac i baš je bilo lepo danas. Ako želiš da budeš vatrogasac, potrudit ćeš se i bit će ti na kraju lako, a ako ne želiš, nećeš se potruditi i na kraju to baš neće ispasti tako lako. Znaš šta sve jednom vatrogascu treba od opreme? Treba uniforma, kaciga i ne znam, cveva i tako dalje. Šta ti je bilo najzanimljivije? Najzanimljivije mi bilo ona testera koja seče gvožđe. Najzanimljivije su mi bili kamioni i sve, i svi ti alati koji spasavaju ljude. Mnogi su sa oduševljenjem isprobavali opremu dok su se neki usudili da se popnu u vatrogasna vozila, što je većini bilo posebno interesantno. Zato što sam vidio mnogo dugmića koje nikad u životu nisam vidio i zato što kad sam čuo onu sirenu jako mi se svidjela i bio sam baš srećen. I ja isto jako volim vatrogasce zato što spašavaju živote i oni to treba, ne trebaju to da moraju, nego da vole taj posao. Ja bi iskreno jako voleo da sam vatrogasac, ali ja se plašu mnogo visine i ne mogu to da izdržim. I još oni da pomažu samo u slučaju požara, nego i ako na primjer se mačka zaglavila u neko dete ili nešto se loše dogodilo. Ova praksa godinama unazad pokazuje koliko je važno da se od najmlađeg doba deca edukuju o vatrogasnoj službi. Oni prvo treba da znaju da u slučaju da do nečega dođe, treba da znaju broj telefona na koji treba da pozovu, šta treba da kažu, šta treba da dojave vatrogascima prilikom nastanka nekoga događaja i treba da znaju šta oni treba da urade u tom slučaju, to jest da znaju da prvo što treba da urade da odu na bezbedno mesto, da izađu napolje i da sačekaju onda dolazak vatrogasno-spasilačke jedinice radi njihove bezbednosti. U Staroj Pazovi vatrogasci nisu samo heroji u uniformama, već i uzori budućim generacijama. Nakon đaka iz osnovne škole zbor su posetili i mališani iz predškolske ustanove Poletarac, koji su sa jednakim oduševljenjem i interesovanjem slušali i upijali sve o ovom humanom zanimanju.